postavlja pitanje koja je najbizarnija ili najkomičnija situacija iz vremena provedenog u Dinamu. A ima toga tu puno. Ima sad jedna priča, možda će malo potrajati, ali neka. Znam da smo išli, bili smo u Dinamu, ja sam bio još uvijek igrač, odnosno vratar. Išli smo na gostovanje, ja mislim, u Čakovec, zimsko doba bilo, Čiro bio trener. I sad mene dovezla bivša gospođa moja. Ja uđem u slačionicu i dođe meni Mihajl Mikić. Joza, eno ti Mara zašprehava ženu. Rekao, molim? Super. I sad ja se s Marom nađem i kažem, Mara, je ovako, sad ćemo nas dvojice glumit za vrijeme svađu. Samo da vidimo kako će Mika odreagirati, znaš. I sad mi prije tog puta odemo na ručak. Ja se tu sjedim i Mara meneš dobaci. Ej, Joza, dobar tek. Rekao, Mara, ajde briši tamo razguli, ideš na žvica i bježi od mene ovo ono. Svi se gledaju kako ja Mari to mogu reći. I sad mi u autobusu, Mara nešto meni dobaci, Jarko, ajde bježi tamo, nabit ću te, ideš na živice, mići se od mene. Zašto? Pa znaš ti šta, zašto ženu si mi tamo dirao ovo ono. Pa šta te briga ako je zgodna, mogu ja, ma možeš ti vražu mater ovo ono, ne. I sad odirali mi utakmicu, vratili se mi u slačionicu i sad kao meni Mara nešto dobaci, a pola igrača je skužilo, pola nije. Sad mi se preslačimo u naše civilke i Mara nešto meni kaže kao joj, zgodna ti je, dobra ti je ovo ono. Ja kao krenem na njega, pa se mi idemo šorat. Mihajl Mikić je zbrisao u WC. Znao da se zakuvao i mi se kao šoramo, smijemo se, a sad pola igrača ne zna, ne vidi. Uleti Čiro, šta je ovo, šta je, šta radite ovo? I onda smo mu bili objasnili, pa se smio i on, a Mika još uvijek bio u WC-u, jel mi smo izaći van. Tako da, bilo je puno dogodovština, ali sve su bile pozitivne, tako jel. Neka. A to je najbolji dio tog nogometnog života je slačiona. Da. I sve te dogodovštine. Kad imaš atmosferu, imaš sve. Da. Sve imaš.